Može. Može, može. Prva liga! Evo ga unutra. Dobro, hvala. Ovo je sve šiveno mi gledalo. U očare. Ajmo, trpajte to, trpajte u taj ramac. Daj, daj nož. Ima, ima na brevo. Ne znam šta imam u pišu. Polako sam, pazi. Baš sam gledalo. Pa tu, oni su... Kolega, ja sam s ove strane, kolega. Evo u paljačima. Ajde, šefe. Malo novine, krpe te zapali. Zapali tamo i tako izlazi. Od ovud možeš, bolje se biti. A šibicu, pali. Evo već završavaju. Jel pali? Ajde. Zaslika s mene i Gorana ovde. E, oću. Oću, da, posle mi date neku da se tu... Hej bre! Čekaj neko droga kad ti kažem se ne gledajte. Može! Razlači se, ne vredi. Neće. Preko zare, to je ovako. Ajde, kima! Porem pobi!